Pokušavali su svašta i ovaj rat između ostaloga koji je nametnut Rusiji u Ukrajini i povodom Ukrajine, bio je u funkciji razbijanja Rusije, slabljanja Rusije i svrgavanja Putina. I ništa im nije vredelo. Pa i neće, nadamo se svi. Pa ne, to je možda moglo da tehnike razbijanja društava i spravljanja obojnih revolucija su počeli još ovde, 2000. godine. I dobro su proučene. Znači, Rusija je imala, evo što je rekao Vuja, Belorusija je imala 2006. pokušaj, Rusija je imala 2010. 2012. U Rusiji je tada još osnovana Rosgvardija, Ruska garda, koja je pozvana da se samo time bavi.